Čitaj, Tanja. Prošlo je već skoro dva meseca. Od kad ste se uselili u zadrugu i već ste se dobro upoznali. Sada je vreme da čujemo ko je po vama najvredniji, a ko najveća lenština u zadruzi. Neka svako ustane, navede najveću lenštinu, velikim slovima, i obrazloži zbog čega ima takvo mišljenje. Takođe je potrebno da svako navede najvrednijeg zadrugara i da obrazloži i ovaj izbor. Napominjemo da ne možete navesti sebe i da možete navesti samo jednog zadrugara kao najveću lenštinu i samo jednog kao najvrednijeg u zadruzi. Pozdrav, zarez, veliki šef. Sačuvaj Bož. No, pa kako god hoćete, onako radite što hoćete, tako da ne. Ajde da. Ali ne. Ajde ja. Evo ovako. Dobar dan svima. Pozdrav mojoj armiji. Evo ovako, krenut ću od nešto najljepše, najvrednija za mene osoba je ovde Jelena. Zato što ona svojim prisustvom dovoljno pokaže dosta toga da ne mora ništa da uradi i to je jedan način vrijednosti. A najljenja osoba je ovde, ko će biti, neka bude, mislim da je to Luna, zato što prosto samo zna devojka da raširi noge, ništa ne zna da skuva, ovde nikad nisam videla da skuva. Inače je sloba ovde, pere, pegla i sve to radi, tako da ona je za mene najveća lenština. Eto, to je to. Ajde. Ko je Milica? Možda da idem ja. Dobar dan, zadrugari. Dobar dan. Subota danas čeka nas zanimljivo veče. Što se vrednoće tiče, da li je vrednoća u smislu fizičkom ili u mentalnom smislu? Biraj. Ja bih odebrala nekoga ko fizički dosta odrađuje, a mentalno se uključuje onda kada treba za nekog ko je vredan, a to je gospođa Viktorija. Gospođa Viktorija je u svim delatnostima aktivna. I u fizičkom i u mentalnom smislu onda kada se zato nađe određeni povod. A za onoga ko eskivira rad, za onoga ko eskivira i umni i fizički rad, sad kada vas pogledam, svi nešto kao radite ili svi nešto kao ne radite, u stvari svi radimo svašta. A ovaj što se smeje, gospodin Marko, on je najveći neradnik. Zašto? Zbog toga što kada god mu kažem ili ga zamolim nešto, samo kaže hoće, nasmeje se, gospodin koji je verenik, treba sutra da se ženi, i okrene se i vidi mu red. Tako da je za mene, onaj ko je skivira i ko stalno nešto ovako, to je Markoni. Hvala. Mali Markoni, prijatno. Viktorija, zašto je teško tebi, reci šta misliš ovako, konačno? Nije teško meni, dobro. Ja sam između Viktorije i gospođa Milice, da su najvrednije. Gospođa Milica sa veštačke trave skuplja bačenu harticu i bačen čuveni pikavac. Za naj... Da, da, tačno je. Slažem se sa budućim mladoženjem. Hvala. Da je onako... Kaže oće, oće, ali neće, neće. Nadam se kad se oženi da će biti vredniji. Živeli. Hvala. Znači sad rekla Milica i on. Da, da, da. A Milica najvrednije i... Meni ima dosta vrednih ljudi. Ima dosta vrednih i muškaraca i žena i devojaka i momaka. Ali mislim da u tome prednjače Viktorija, Miki i Bane, čovek, što se mene tiče. Samo što su raspodelili svoje poslove, drugačije Viktorija ovako po kući i to. Miki je više napolju, više zadružen za te neke fizičke poslove. Bane je isto tu uključen u sve. Eto, izdvojio bih Baneta, čovak, on je da je najvredniji. Lepi Mića je najveća leština u istoriji svih realitija. Mislim, ne znam šta vi ljudi izmišljate tu kao Marko DNK, nemoj da lupate gluposti i ne smete ništa kažete protiv Miće. Ja i Miće smo ekstra, ali on čovjek ništa ne radi, on je lenčuga ovde i to je to. Lažite, ja vam pere, taj mir!
Postoji nešto... Pa kad budu pitali ko je ovde najviše doprinosi svojim umom, intelektom, onda ću ja odgovorim na to. Ali pitanje je ko je vredan, ko je lenj. Znači, Mića je lenj. Ovi ljudi koji sam nabrao su vredniji. Baš sam se dvomio za Mića i Bane, tada evo Bane nikad nije... To je sam... Evo, Bane. Ne može umom da se opere taljer. Pa postoji fizički i mentalno. Ti mentalno peritanje je jedin. Nije pitanje sad. Dobro, pitanje je ko je vredan, ko je lenj, neko je doprinos u šovu. Za mene je najvrednija osoba, volim se između Andrijane i Baneta. Ali ne bude, ajde, Andrijana, da ne bude da govorim isto sloba. Andrijana zato što devojka stvarno, od kad je došla ovde, sve živo radi, pere, kuva, čisti, uvek je tu prisutna, sve zna da radi. Znači, bukvalno, samo ne kaže se džabe devojka za kuću. Sve što ona devojka treba da zna da radi, ona to zna. A najlenja osoba mi je, naravno, Miću, obožavam, on to zna. Ali stvarno, znači, kad treba biljušku da opera, on mene pita da mu opera biljušku. Tako da, nema veze to da li on doprinosi šovu. Naravno, kad bi bilo ko doprinosi najviše ovom šovu, to bi bio za mene Mića. Ali pošto je kutnju koja najmanje radi, to je za mene Mića. Eto. Ne. Ja ću kratko šta, Marko, DNK i Mića, pošto želim Mića danas da se... Ošiša onda Mića. Što se tiče vrednih osoba, po meni, nisam ovde od početka, ne znam šta je bilo prvih mesec dana, ali ono što sam ja videla je Milan, Viktorija, Andrijana. Pošto sam za Milana glasala prošli put i vodila sam se time, sad ću da glasam, nek izvine Viktorija, za Andrijanu, pošto mi je kuma. Hvala. Dobro, dobro svima. Slažem se sa Matorom i Slobom. Ima da je Mića najlenija osoba, ništa nije radio ovde od prvog dana, što se tiče posla. A najvrednije osobe ovde, to su za mene Miki, Viktorija. Miki i Viktorija, ali kad gledamo globalno, Miki je radio i u štali, pravio je džem, bio je u kuhinji, pravio je i šupu, šta god je trebalo, pravio je one jasle. Po meni je on najvrednija osoba, kako god, Miki. Znači, Miki najvrednija, najlenji Mića. Hvala. Pozdrav mojoj porodici i pozdrav mojim fanovima. Volim vas i ljubim vas. Pozdrav i kumu. Ovako što se tiče, molim? Umno, kažem ti. Da, jeste. Ajde, pico pevcu, još malo. Imaš još nešto da kažeš? A, pa dobro. Mićo, dobro. Imam dve paprike, ćeš. Što se mene tiče, ja ovo pismo malo drugačije shvatam od vas. Postoji mentalni rad i postoji fizički rad. Sad zavisi kako to ko gleda. Što se mene tiče, ja ću biti kratka i jasna. Dvoumim se između Miće, što se tiče vrednoće. On je uvek tu da, što bi rekli, povede kolo, da zaigra ovu igru. A naravno, tu je i Milan, koji je zaista i vredan. Videli smo svi, bili smo svedoci kakva je kuhinja bila dok je on bio u kuhinji, blistalo se sve, znači nijedna žena nije tako nešto, je li tako, se slažete, nije oribala, nije oprala sudove, zaista se blistalo. A on je i na drugom polju vrlo aktivan, doprinosi ovom šovu, tako da bih ja ipak rekla da je najvredniji za mene Milan. Što se tiče lenjosti, evo ovako, ne znam baš da li je najlenji, ali ne dopada mi se kod njega jedna stvar, a to je Miki. Evo, danas je bila situacija kada nisu životinje bile nahranjene, a on je zadužen za životinje. Jeste, Boga mi. I uče ti se to desilo kad smo spavali. Životinje ne hranim ja ujutru, nego hrani zadruga. Evo, žena nema pojma o čemu se radi. Ja sam vode dao, čim sam ustao. Životinje ujutru ne hranim, Miki, nego radi čovek čiji su zapojeli. Ja smo te prozvale juče, opomenule, ti si spavao. Ko hrani životinje ujutru? Nisu životinje bile nahranjene. Dolazi čovek koji
Znači, ako si se prihvatio nečega, onda trebaš to i da ispoštuješ. To ja kad bi se prihvatila, ja bi to i uradila. No, ja uopšte ne lažem. Juče, Mina, Daška, ne hranim ja životinje. Jesmo ga opomenule, ja, šta si ti meni na to rekao? Šta si mi rekao? Idi pa ih ti hrani. Jesi to meni rekao? Pa ne sekiram se, ja kad bi prihvatila, kad bi se prihvatila nekog zadatka. Ja bi to uradila. Ovo je laž velika. Ne, to uopšte nije laž. Ujutru ne hranim ja životinje. Kad nema detelina, ja ne mogu da im dam blata da jedu. Znači, do zadruge je, nije do mene. Buske su gakale, bilo čude. Ovo je, ljudi, laž velika. Pa ne, šta ja ne sećam? Ovo je laž velika. Zašto bi ja... Zašto? Ali šta sam ja? Kako ti znaš da ti ja ne radim? Pa kako je znaš onda? Stajale. Pa jeste. A znaš gde su hrane, a gde su i stojiš? Morim te, Saška, ne lupetaj. Kako vi znate? Nisi ne jednako došla tamo. Ali ja kad bi se prihvatila. Nisi ne jednako došla tamo, ni ti ne znaš šta se dešava. Ovo je laž, ljudka, ako u ženu nije sramota. Ja bi onda to ispoštovala. Znači, kad su životinje u pitanju, onda dobre, to ne sme da se dešava. Ja ću nešto reći. Kad se prihvatiš nečega, onda to trebaš da odradiš. Ja se kunem. A ne, pa nemaš potrebe da se, nema potrebe da se kuneš, halo. Mogu da govorim, otužen sam lažno. Jer ti znaš ko se kune, nema potrebe da se kuneš. Ja se nikada ne bi zaklala zbog ničega. Ovo je jako ružno. Svi ljudi znaju da ujutru dolazi čovek da hrani životinje. Miki, to je bilo uveče, a ne ujutru. Već ko zna ko je doba to bilo, trebalo je... Nije tačno. Ne, uveče ja. Nije tačno, Mina, ja smo te... Uveče ja. Mina, je li tako bilo? Miki, ja sam bila i učušta. Ništa nije bilo od hrane. Ajmo, Marko. I Miki, dobit će se čajmarte. I da im se stano dosipa. Ljudi nisu... Evo, još jedan dokaz da je gospođa nepismena. Životinje se hrane dva put. Rane se ujutru uveče. Školu, ne može završen. Životinje da dobijaju stalo, da imaju da jedu. Jeste vi normalni? Pa postoji normalno određeno vreme, da. Pa da, i uvek dobiju isto vreme. Ali gdje će, brate, nisi ih hranio. Ja tebe nije sramota, ja toliko lažem. Ne, nije me sramota. Zašto bi me bilo? Tebe treba da bude sramota. Ja sam lično čula životinje i mislila sam... To bi naravno odradila. Da, pošto dva sata ranije, uglavnom pre vas, ustanem ili tri, i čula sam ih kako urlaju. Životinje! Reci, Tanja! Jesam, evo rekla sam. Životinje ujutru nahrani čovek. Dobro. Ja im dam vode kad ustanem i dam im uveče da jedu. Okay. Nijednom se nije desilo. Ma ne laži, ukoliko ja ne mogu vode ili Bora ili Sloba. I juče i danas. Nikada, kako sam ja preuzeo se nije, evo to možda potvrdi i produkcija i ljudi i gledalci koji gledaju, da se nijednom nije desilo da životinje nisu nahranjene. Ukoliko ja ne mogu, ja zamolim ili Boru i Slobu. Znači, ovo je takva laž da mene se zamota. Žiža, Ina, jesmo ga budile, ja i ti. Je bilo tako? Ajmo, Marko! Evo i Tanja je tu. Veliki pozdrav za moju ćerku Kristinu i svi koji me znaju. Ljubi je tata i voleo bi da dođe sutra na svadbu. Ćao, Ina, za mogu. Pozdrav za mog ujku Slađana i Ujnu Miru i Sestru Sandru i Zeta Saleta. I želim i da dođe sutra na svadbu. Pozdrav. I hteo bih da kažem, po meni je ovaj najbolji Janjuš, Miki i Bane, ali najvredniji. Ovaj, najvredniji mi Bane, on i radi oko vino i sve ovo hoće da pomogne. A i kum ti je, brate. I kum je. Nije dugme. Kum nije dugme. Tako je. A ovaj, koji je ovo, Jelena? Najviše Lena. Jelena ovaj... Šta? Dobro znam da ne može nije. Samo leži, spava, mnogo tračari. Malo da... To nema veze sad, Marko. Da. Prvo, ja kažeš da imam ovde, a drugo, ja sam na prošli. Ja da ti kažem nešto, ja iza sebe sve počistim što ti ono što hvala ja jedem. Divna, ajde. Ono što ja jedem, ja počistim. Bi oni ja sam na prošli. Mada faka divna pricu. A ja nisam došla da budem ovde nekome mama, da ja peram ovde sudove, niti da čistim za neke. Najvrednija osoba po meni je Mića, ali da ni njega ne bi bila Hvala, da uvej šou. Hvala, Dina, ljubim te, najvrednija. Najvrednija osoba, najvrednija. Ali to je ona za šou, to je zbog svi nas. A najvrednija osoba Bane. Hvala. Kum je dugme, da, maki, rog. Tako je ludo. Ti dobije Mića poklon. Ima puno i vrednijih i lenjih ljudi. Od, ne znam, od vrednih ljudi ima, ne znam, Andrijana, Viktorija, Miki, Bane, Sara, Milan, tu je i Teodora, da, i Sloba,
Ali ajde izabrat ću Andrijanu, jer da nije nje, generalno bile bi gladne ovde. Ali dobro, brate, pa ona i čisti i sprema, ali i čisti i sprema i sve radi. Pa ima, sve radi devojka. To je moje mišljenje. Od lenjih ljudi, pa njih ima, boga mi, dosta. To su Jelena, Mića... A šta ja si ti radila? A ne, kad si došla, ja nije ni bitno. Nije, nisi bitna. Tu je i Saška, boga mi... Saška radi ono što treba da radi. Ne radiš ništa. Da, da, vrlo iz, dobro. Moje tačke ti mene pratiš? Ne, iz moje tačke gledišta ja ništa ne radiš. To je moje mišljenje. Pa jeste, pa šta je da hoćeš? Šta ja radim? Pa vidim, šta radiš? Pa šta radiš? Pa šta radiš? To što treba da radiš. Pa ja te pitam šta radiš. Ja ne ležim u krevetu kao ti. Ali šta radiš, pitam te? Pa šta radiš? Ono što treba, ono što treba. A jeste. Ono što... A jesi opla neka vece, da sereš, pišaš i kupaštereš. Ti jašaš po ceo dan. A ti jašaš, ti se jašaš po ceo dan. Šta ti radiš? O, Bože. Šta ti radiš? A šta si ti ja? Krveni avokad. Šta si ti ja? A vi idete u paketu. Ti ideš sa njom u paketu. Šta treba da govorići? Paketići, ajmo nova godina. Paketići, paketići, sedi dole jedan, sedi dole minus jedan. Ništa nisi pokazala, sve ležanja u krevetu, jahanja u krevetu. Ti, a da što si ti pokazala? Ležanje, tračarenje, pijenje kafe i pušenje. Četiri stvari. Jeste, tako je. Pijenje kafe, pušenje, tračarenje i ležanje. A to je moj posao. Pa da. A tvoj je jahanje. Oprala nisi šolju. Tvoj je jahanje posao. Jahanje, okej. Jakanje, šolje. Pranje. Ja pijem čao, Saška, pijem Saška. Ja za sebe ljudima. Saška, ono što ne treba. Napevanje, igranje, raspravljanje. I ovde uzmi da spremi doručak tvom najboljem prijatelju. Što si ti ne usetila? Šta si uradila? Dala mu čajnu. Dala mu čajnu. Je glada. Jedem i ja. Pa nađi. Snađi se. Jedem i ja. Šta će onda jesti? Nemojte mene da prešaš. Što mu nisi napravila? Šta je moj posao? Što nisi pitala, hoćeš možda jajan? Da nećeš ti možda da mi kažeš kažu. Pa ja sam to uradila. Ja nisam došla nikome da budem mama. Tako je, bravo. Ja nemam čovjek, nema šta da jede. Lepo mi je tamo stvorio se. A ti kao prijateljica nije. Nemaš ništa, bravo. Prijateljica njemu uvek da. Da ima i čajnu i kule. Prijateljica na tračari. Tu si prijateljica. Baš tako. U svakom slučaju. Ajde, da volite nego da ležim i da se jašim u krevetu. Vi radite, radite to tamo. Zanje prema mene spomenula i sa među vrednim osobom. Samo to si pokazala, ništa drugo. Bravo. Ti bi volala ne tako. Saška! Pa neka, naravno vidi. Narod vidi, narod vidi kako ti radiš. Saška, ti ništa ne radiš, gledaj, ništa. Ali, apsolutno ništa. Ja ne znam zašto sam ja ovde uopšte. Znam da bi volala da možeš da se jačeš, ali ne možeš. Pa ja ću se jakati kad bude došla kući, a nažalost vidiš ti ovde to radiš, ali nemaš ništa drugo da pokažeš. Ja verujem i da ti pokazala mnogo, ti bi volala da nemam. Samo dupe da pokažeš. Gledaj, ti bi volala da ja nemam, ali imam mnogo dupe da pokažeš. Pa i njega nemaš. Jel možeš da nastaviš? Ko je to rekao? Janjče, on je rekao da nemaš dupe. Ne moram da imam uopće dupe, meni dupe ne treba. Imam mnogo više kvaliteta od jednog dupeta. Nisam ja nemaš da pokazujem dupe, nego nešto drugo što posjeduje. Pa ne posjeduješ. Veri mi da posjeduješ. Realno da žena od 50 godina komentariše zadnjicu devojke od 20. Je li to moguće? Je li to moguće? A to mi radi samo. A to samo nije mi jasno. Nije mi jasno. Ja tebe nisam prozvao. Pa ne, koga god da si prozvao, meni nije jasno. Ti si u paketiću sa njom. Da, ja sam, da, da. A dobro, evo, ovo je, Deda Mraz u paketiću. Šta, neću, pa i ti kad ustaješ, ja kad tu čutkujem, ti ne čutiš. Dobro. Kako se zove? Da ti kažem samo nešto. Ti kažeš da radiš ovde nešto, a ne radiš ništa kao prvo. Jer da radiš, onda bi nekad obrisala WCD, pišaš, kjeveš i kukošte. Ja sam utvrdila gradivo. Nizba, Borna, šta si utvrdila gradivo, molim te. Ubacuješ se ovde kao tračarni kutenjer. Koliko ti imaš godina? Pa što? Pa što? Sve došlo vreme da služim ovde. Jeste, be. Prilike, da. Ali prilike, da. Evo,
ti bi volao da je tako, Saša, ali... Bude sramota da žena sa toliko godina govori devojci koja može ćerka da te bude. Sedi dole. Sedi ti i samo malo razmisli kako bi bilo kad u tvojoj ćerki neko to rekao. A ona je nevina, jel da? I pritom si rekao da sve... Kako šta, a ko je sve? Sve. Si rekla sve smrdite na sperma. Pa sve, ako sve, sve. Ja pa na koga pa, ti misliš? Pa sve, onda je sve. Ja imam pravo da kažem šta god hoću. Hajde, hajde, ustani reci na koga pa, si misliš. Na devojke od 20 godina. Ali ti nemaš potrebe. A ljudi, vi kad se svađate, ja kad vas umijete. Znaš šta si ti učer radi, ja ti rekao smiriš. Slušaj, meni možeš da kažeš šta god hoćeš. To smo već tu priču. Ja mislim a gde piše da je zabranjeno da ti spominjem bilo ko? Dobro, vidjet ćeš. Gde? Šta, će me kazni veliki šef, šta? Vidjet ćemo. Meni piše ugovor da mogu vređam koga hoću. E, meni piše striktno u ugovoru da je to zabranjeno. I meni piše meni, da meni nije jer zabranjeno. Jer sam ja navela, ja sam ti to već jednom rekla. I ja sam navela da mogu prozijem sve. Da ne tražim frizera, da ne tražim šminkera. Ja ništa sam, nisam ja tražila. Ja sam sve tražio. Ništa nisam tražila, ja sem te tražio. Stavke. Da, ja dobijam sve. E, pa ćemo sve. Sad vidjeti. Ajde, ajde. Dobro. Izvoli, Zorana. Ište znaš da frizera nisam? Ajde, ajde. Tišina bre. Juče smo komentarisali to kako nijedna dobra osobina ovde nije nagrađena, osim loših. Drago mi što smo dobili priliku da barem nešto dobro komentarišemo pored ovog lošeg. Vidim da su mnogi krenuli po sistemu ovog volim, ovog ne volim. Po meni, eto, najvrednije osobe ovde su Andrijana, Viktorija, Bane, svi ljudi koji su učestvovali u bilo čemu što se tiče kolektiva, ali ću ovog puta navesti kao najvredniju osobu Andrijanu, jer da nije nje, ja bi ovde umrla gladna. Moja mama zna i baba sigurno. Tako da je za mene najvrednija osoba Andrijana. Ona, pored toga što hrani nas tri ovde, što nas sprema da jedemo, učestvuje u svim mogućim aktivnostima u kući. Najlenija osoba je Ćomi, pored njega Saška, Jelena i još mnogi tu. Pa ovako, ja... Pa ima dosta vrednih osoba ovde, ja ne znam, sad mogu samo da izdvojim nekoga, ajde. Ne moraš meni. Neću ja ništa. Neka bude Sloba, najvredniji. Najlenji Mića, naravno, mislim, to je... Ono, hvala svima koji su glasali za mene. I to je to, ne mogu da pričam. Zbog želji. Ne mogu stvarno. Pa, sad, za najlenju osobu ne bi stavio Miću. Mislim da on tu dosta ume da se istripuje nekad nešto da doprinese ovo ono, plus čovjek od 60 godina s tom energijom, to ne može da bude lenj čovjek nikako. Bravo, Jacksona. Saška isto ne bi je stavio kao lenju osobu jer nije za sebe lenja, ona za sebe je stvarno ispospremi sve, jeste ovako lenja za nas bole dupe. Po meni najlenja osoba je ona koja bukvalno ništa ne doprinosi, samo ona mu oduzima energiju, bleji u kuhinji, ono, tu smeta Jelena, razumeš? A najvrednija osoba... Ja smetam. Smet. Meni, brate, ja neću da im ovim domino sistemom sad da dobili šampioni, su svi. Šampioni, volim vas. A najvrednija osoba, što ima tu vrednih, opet svi bolujemo te amnezije, zaboravljamo ko je vredan sve vreme, a ne samo posljednje dve nedelje, kolektivno, generalno, globalno, jogurt negotinski. I ne znam, jeste Andrijana, Bane su dosta vredni od samog starta, Sloba isto se odmorio na nedelju dana, svi su već zaboravili da dečko sve vreme radi. Ima tu još dosta ljudi.
Ima ljudi koji vataju krivine, kao što je Marko, DNK, da, i Bora. Ali najvrednija bi mi definitivno i dalje bio Sloba, ono, ne mogu zaboraviti šta je lik radio. Iako je Bane tu favorit i Andrijana, njih dvoje bi umre od gladi. Evo, trenutno im se šlihtam jako i poručio bi moje mami da mi pošalje ultraviolet pakor na Bane. Miki je vredan, a vata krivina. Po meni najvrednija osoba i ovde je Andrijana. Ona je od samog početka učestvovala, čistila, spremala za većinu nas ovde. Ponosna. Kako se zove... Mislim, ima dosta. Sad neću ni da nabravim jer će da ispadne da sad ide samo copy-paste. A najnevrednija osoba je Mića. Najlenija osoba je Mića. Zato što... Ništa bukvalno ne radi od kućnih poslova, sem što doprinosi njegovim umom. I to je to. Dobar dan svima. Sada Snežana, molim vas puno. Greja, hvala. Mama, pošalji mi stvari. Ja niti sam radio, niti radim, niti ću raditi. To je opšte poznato, tako da je to moj stav od uvijek. Tako je to, tako. To je tako, tako je to. Ovdje ima dosta vrijedni ljudi, zaista kojima nije strano da pometu, podstu, operu, popeglaju, urade neki fizički rad. A da vidiš ljudi koji uzmu ovako, pa rukama peglaju, ima prije majicu. To sam gledao isto ovdje vidio. Znači ima i rukopeglanje, da. Ova ima tu vrijedni ljudi i žena i muškaraca. Bane, Sloba. Viktorija, Andrijana, Miki, Milan. Ako ću gledati umno, ko doprinese u šovu za stolom i ko radi, onda je to Milan besprijekor. Jer oni 7 dana kad su bili muški dani, Milan je zaista radio tu, zaista je bio vrijedan. Inače je vrijedan, mislim, ja govorim realno, inače je vrijedan. I radi, i aktivan je za stolom, i u svađama, i svuđe ga ima. Milan je zaista čovjek koji je dosta pokazao ovome realitiju. Sa druge strane imam ljude koji, kao Andrijana, rade mnogo, ali međutim nema i u pričama gdje treba da budu. Znači, ako je neko lijen, on je lijen. Obaveza je da se podsjeti pod, ali obaveza je da se diskutuje za stolom. To su isto naše obaveze. E, ako se zbog obaveza dajemo karakteristike ko je loš, ko je dobar, onda moramo uzeti oba dvije strane. I rad, i zapravo fizički rad i umni rad koji se koristi za stolom i svuda. Znači, prema tome moramo da uzmemo osobe koji su tu bitne. Miki je dosta radio, ali je bio vrlo slab za stolom. Zapravo njega nije bilo jedno vrijeme. Sloba je zaista puno radio, dosta je radio. I bio aktivan za stolom, a ne toliko on koliko su njega prozivali, tako da nije to ono što ja kažem. Znači, on je bio prozivan sa druge strane, međutim on je ustao i jednostavno sam govorio, nije tako, dao neko mišljenje koje su vrlo bila kratka i tako, znači nije bio aktivan za stolom, niti aktivan za stolom. Bane je jedan od aktivnih za stolom i aktivni Bane napravio vino čolak koji oduzeto nama da ne bi izvršili genocid sami nad sobom. To je jedan njegov minus. Ali dobro, ali... Zamisli, ja sad zovem vas na slavu, pa... Ja sad zovem vas na slavu, pa umrete svi jer bila sarma otrovana. Pa možda tako da dam. Ali Bane zato bio svugdje prisutan i kad se radio, šta ja znam, i grožđe, kad se gazilo i kad se pravio kupus i šta ja znam, tužne. Znači, Bane svugdje. Bane svugdje, to zaista... Zaista ovaj... Ja se sad... Dvomim između Baneta i Milana. A tu je zapravo i ove Viktorije koja zaista radi kao mrav. Ali počela je biti akcija za stolom prije 3 dana. Dobro, nikad nije kasno. Dobro, ja kažem, realno. Ja uzmem oba dvije strane. Zato ja kažem da je obaveza naša sve. Obaveza je svađa, obaveza je mir, obaveza je firma pravina, obaveza je sve. E sada, ko je tu najviše prisutan, taj treba da pobjeg. Ja pričam o tome. Ali pošto se ja družim konstantno sa Milanom i pošto sam ja sa njim stalno, ispaće ovo naš kao ja nekoga favorizujem, samo zbog te nijanse ću dati Banetu ovaj put. Prednost, inače, meni je Milan zaista veliko
A mislim da Milan nema taj problem što sam ja sad dao glas ban, tako da to je najmanji problem, ali opet kažem, Milan je pokazao to nenametljivo da je vrijedan, a Ban je zaista aktivan u svim mogućim, znači Ban je svugdje i kad je u pitanju takmičenje i kvizi i stanje na nogama, znači uvijek je Ban tu, bori se, to voli i svakam u čas. Eto, ovaj put dajem moj glas Banetu. Ostale, zaista ovdje ima dosta ljudi vrijedni, zaista ima i žene muškaraca kojima ništa nije strano da odrade nešto, da urade. I Zoran Vrmal koja je 100 puta pomjela i matora neki dan ova, a Vjetna je pod cijeli dan onda čistila. Ima ovdje, ima za i Boro radi isto, i Boro je vrijedan. Šta? Meni nije teško, samo da znam zašto i da svi učestvuju. E, najljeniji, ima nas dosta, ali opet kažem u kojoj sferi. Ako ćemo u sferi ovaj ljenosti kod fizičkog posla, tu smo Saškica, ja, moja prijateljica Aleksić, prisutna, tu ništa ne radi, Minče moje koji ništa ne radi, Janjuš koji ništa ne radi. Dobro, ali on ima zato, ali on ima, da, ali on ima tako neki taj tim posmijek kao on misle da mi stvarno radi. Filip isto ništa ne radi. Paket. Za Jelenu neću da kažem ništa. Maca ništa ne radi. Ali, tišina. Ali šampion. To je jedino. Saška, molite da završi sa sve. A da završi se molite. Ja razbijam šer na ovoj televiziji, tako da je to dovoljno. Ali šampion ne rada za stolom. Fiškom ne radi. I svega je Marko DNK, znači ubjedljivo. Ne radi ništa. Čovjek ne radi ništa. On samo šeta, jede i pije i ne radi ništa. I to je prosto. Ajme, recite kad bi radio šta, kada šta. Ustane, ja sam imao u školi jedno, zvao se Nenad, kad ga gotigne profesor da šta kaže, on samo govori. Nisam spreman, njega sam zvali NS. I to je posao. Znaš, e, a ovo je priče, ustane, omajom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 
ih, ubio ću vam. Sem, u to nisam ubrajao žvaljenje sa Dimnom. I to je posao. Njihov seks u WC-u, igranje na aparatima. To je posao. I sebljivanje limenki do kraja i konzumiranje jela u količinama koje su abnormalne. Tu je šampion. Znači, broj jedan, gospodin Marko Denka. I to je posao. Pa ima ovdje zaista dosta vrijednih ljudi koji rade isključivo zbog sebe, ne zbog toga da... Da imaju naviku da rade. Da, tako je. I također ima ljudi koji tu rade da bi kasnije rekli se ja sam to, ja sam ovo. Bolje mu je ništa kao ja da ne radi nego da dođe ovdje za stolom i kaže ja sam opre suđe, ja sam ovo, ja sam ono. Ima i takvih ljudi. Ja sam odmah rekla da meni ne pada na pamet da čistim WC i da čistim generalno. Ja ću da očistim i operim za sobom. Aljkava nisam. Ali ne pada mi na pamet da čistim nečija govna i ostalo. To sam rekla odmah. Bez vegete. Što se tiče, ima zaista dosta ljudi koji doprinose i s jedne i sa druge strane ovom realitiju. Pa ne znam, evo, iskreno, Andrijana non stop je tu u kuhinji i žena ne izlazi iz kuhinje, pere, čisti, sprema nam jelo. Zaista, što kaže Zorana i Sanja da nema nje, ono, bukvalno, ne bi znao, ostali bi gladni. Na dijeti smo, ono. Znači ona ako ode kuće, ostaje iza nje tri leša. Jeste, da upravo, nemoj, molim te da izviš. Dobro, dobro, znamo. Ne znam, Miki isto jako vrijedan čovjek. Vrijedan je samo od sebe, ne da bi to, da bi neko pričao da je vrijedan. Milan također, Bane, Sloba, ne znam. Janjoš, kako kad, ni tamo, ni ovo. Kakav Janjoš ne laži, kakav Janjoš da on graje javno. Aj, jebo, pa uvlačim se čovjeku, pustim. Ne znam, ja bi ovdje izdvojila... Znam da se... Andrijana, evo. Andrijana je definitivno. Ne zato što se mi družimo tu i provodimo određen period, nego isključivo iz razloga koji sam nabrojala. Tako je. A
Najljeni. Pa ne znam, ja bi sebe mogla tu, ali opet ne mogu iz razloga što ja počistim za sobom. A ja ne počistim. Ali Mića i ne počisti. On čak i uprlja na mene. Jedino što uradi jeste da naspe vruć vodu u čaj. To je jedino što... No, ni to. Ajde skoro čaj. To sam ja vidjela da je uradio. Ajde, da mi ovo, da mi ovo. Malo pre opravo tanje. Ovo je tako da njega nominujem. Tako da njega nominujem kao neko. Mislim, Jelena je tu neko ko ono... Drdi, smrdi u kreveću, ne ustaje sem ako nije live. Ali, evo, Mić ću da... Šampioni živeli! Evo ga, kako se radi. Evo ga. Evo ga. Eto, Mićević, građanska predsjednica, čovjek je izgradio pola Beograda. Izvolite. Glasaju za mene. Nastavite samo. I po prvi put da pozdravim moja dva rođena brata, Borisa i Mihajla, još nisam pozdravio, pošto jednostavno zbog svoje ćerke ne mogu, drugi me baš i ne zanimaju mnogo. Što se tiče najvrijednije osobe, to je šteta što ne može sam sebe ovdje nominuje. Ja bih to rekao za sebe, pošto stvarno radim. Što god treba da se uradi, ja uradim. Ali ovo puta ću se odlučiti. To je razmišljaj između Mikija, Milana, Slobe, Viktorije. Andrijana radi za svoje, to mene uopšte ne zanima. I Viktorija, odabrat ću se za mog velikog prijatelja trenutno. Mikija. Radi i Bane, ali ja ću odabrati Mikija u ovom trenutku. Jednostavno, tako je. Za osobu koja najmanje radi, upravo, dobro, ti najmanje radiš. Razmišljam između Marka, Filipa i Miće. Saški, ne smiju ništa da kaže, mi se polo sada se raspravljam ovdje pola sata, ne pada mi na pamet. A šta imaš to da mi kažeš? Radiš, kažem, radiš. Mislim je se, jedan, rekao neki. Pa si mislim da mi kažeš. Izabraću Miću da ništa ne radi, tako da je on za mene najveća lenjšta. Hvala, gospodine, ništa ne radi. Što se tiče najvrednijeg, ima dosta ljudi koji rade i to, a gledajte za sve uopšte dobro. Znači, zdvojimo se sa Viktorije i Baneta. Mnogo znači kad uveče legnemo, tu bude gomila tanjira. Ova žena je koliko puta ustala ujutro na sačeka čisto. Niko se ne pita ko je to opro šta. A mnogo nam se puta i desilo kad žena ona ne opere. Da zategneš ujutro, ne znaš, nemaš da skuvaš kafu, ne možeš pečeš jaja, gomila prljavštine. Svi priznajte da nam najviše znači kad vidimo da je ujutro neko opro tanjire dok smo mi spavali. Mislim da je to jedna od najvećih stvari. Bane također isto vredan jer čovjek napravi hleb za sve. Ništa mu nije teško, koji god zadatak, ako nešto neko ne može, šta god sam ga zamolio, on je dečko uradio. Ali ću eto dati čisto zbog toga, jer mislim da je najveći problem kad nemamo čiste tanjire. Prvo, ružno nam je zavideti, plus haos bude u kuhinji. Tako da ću odabrati Viktoriju za najvredniju. A što se tiče najlenjeg, ja idem po pismu, ne pričam kad bude pisalo ko je najaktivniji u reality, ja ću glasati tako. A ovo je, znači, pričam samo o fizičkom radu i lenjosti. E sad ovako, što se tiče lenjosti, zašto neću glasati za ove koji isto ne rade ništa, tipa Mića, Saška, Filip, ovi ono? Zato što vidim, ja gledam šta ima kod čije kreveta. Naprimjer, znači, dovoljno su ne lenji da im je čisto oko kreveta i da su uredni ljudi. Miću sam vidio čak da je opere teglu i tanjir. Postoji osoba koju ja kažem, uzmi nešto, koja traži da se opere tanjir, koja traži da se opere čaša, da se napravi doručak, da sve. Ok, sad je na poštedi. Ja i kažem, uzmi sama. Kaže, ne, ja sam dojam reality. To je isto njena taktika. Ja sam dojam reality i pored njenog kreveta ima smeća, prljavih. Bacila je tanjir u kafe. Ne, pustite da ja završim. Ima tegline od kafe. Mislim da to nije neurednost, nego da je to čisto lenjost njena. Ba nije ni aljkavost. Ne verujem ja da je... Dobro, ne verujem da kod kuće žena to tako stavlja pored kreveta sve. Ne verujem ja da gaće stavlja ispod jasno. Pa dobro, da. Verovatno je to nekad... To je za mene vid lenjosti, da tebe mrzi. Ja sam generalno aljkav, ja živim sam. Ja i dva muškarca živim sami u kući, napravimo haos i prvi tanjira, ali nisam toliko. Sklonim ujutro, ako uveče nešto jedem ili popijem kafu, da se ne muje skupljale, ja sklonim to od kreveta, odnesem, stavim u sudoperu. Sad da li operem danes, a sutra, nebitno je. Po meni je to i lenjost i bezobrazluk,
što neko kaže ja neću. Da, znači da bi Marko Miljković ne skuva, aj sad okej, okay, sad poštede, pričam pre poštede. Kako crna poštede? Ka, ne, pričam pre poštede, žena sada stvarno ima povređenu postoji. Nogu i mogu da razumem. Ma što ne ide kući ako je povređena? Pa dobro, ne pustite ide u priču, pošteda ne, ne postoji. Ne, ne, ja pričam u moje ime. Za mene ona trenutno ima poštedu, jer teško hoda i boli je noga. Wow. I meni nije problem da joj dodam ako treba košutsko jaja, ali mi nije problem da kažem da ona pre poštede po meni najlenja, jer ona žena bukvalno neće tanjir da opere. Ona je u stanju koristite da... reći poštede, ona je, ona je u stanju... Ona je u stanju da gladuje. Ili će pojesti žive viršle, neće ići da obari. I sve to opravdava se da neće da se gura, da ovo, da ono. Ne, bili smo ja i ona i u drugim realitijima, gde također isto nije, nije htjela da radi, tako da mi je... Ali opet to je njena stvar. Kad bude bilo ko je aktivan, ja ću nju i mi ću izabrati za najaktivnije. Ali što se tiče lenjosti, mislim da je to čist najveća lenjost kad neko ne skloni pored kreveta, ima svega, džubreta, da to nije aljkavost, nego čista lenjost. Znači, Jelena najlenja, najvrednije sam rekao Viktorija, mogu sam reći i Baneta, ali priznajte da je najlepše kad ujutru ustanemo i vidimo čiste tanjire. I ti ga okay. Samo da zahvalim mami i njenoj firmi na svoj garderobi koju mi je poslala i da kažem da ovaj, realno najlenja osoba je realno gospođa Žiža, ali ona žena je stala u godinama, tako da to ne mogu njoj da uzmem za zlo. Ovaj, tako da za mene najlenja osoba je Mina, koja, koju mrzi sve. I kad smo imali, na primjer, koreografiju... Kad su imali koreografiju, ono da spremamo, nju mrzi da se šminka, nju mrzi da se sprema, nju mrzi sve. Tako da je za mene najlenja osoba Minja. A najvrednija osoba tu ima dosta osoba koje su vredni. Ne znam, da ne nabrojam sad Milan, Sloba, Sara, Andrijana, Viktorija. Viktorija, to su neki ljudi, Milica, to su neki ljudi, Teodora isto, da. To su neki ljudi koji ovaj rade ovdje stalno. Ja nju ja pričam, brate. Ti kad pričaš, ja čutim. Sti lud kralju, samo sam rekao jednu reč. Ovaj, tako da, ovaj, ima tu dosta, dosta vrednih ljudi, stvarno ne mogu da kažem. Ali ja opet gledam realno za mene šta je tu bilo najbolje. Tako da je Milan, po mom mišljenju, najvredniji što se tiče sudova i svega. Jer on je jedini čovjek, kao što su oni rekli, iza kog nisam morao da perem sudove. Kad je Maca prala sudove, svaki sud sam morao dva puta da operem, zato što nije bio dobro opran, a kad je Milan to opro, stvarno je se sve caklilo. Tako da, izvinite svi ostali koji ste vredni, ali Milan je, po mom mišljenju, najvredniji i svakom častu. Hvala. Ove, ja mislim da smo... Da. I dalje sam ovdje. Ovaj, ja mislim da... Beli. Da smo malo, crni dečko misli na tebe. Da smo malo zaboravili ko ovdje radi od prvog dana, ali bukvalno od prvog dana je devojka uzela sve da radi. Kada je WC bio u najgorem stanju, da ostali kad uđu bi povratili ovaj... Ona je uzela da ga očisti i to više puta. Uzela je da očisti kuhinju kada je bilo u najgorem stanju. Svaki put uzme sve, svašta nešto očisti. Devojka sprema, sve živo radi. Pored toga igra, peva, luduje, pravi šou, pravi haos i tako dalje. Meni je to Teodora. Ovaj, ja mislim da, ja ne znam kako niko nije video da ona devojka sve radi. Majke mi i pod čisti i tako dalje. Ne znam, ti si možda rekla i možda još neko. Sloba mi je isto tu, ono, dečko isto od prvog dana u štali. Jedino, evo, posljednje nedelje kao nešto nije. A i tada kada je rekao da neće, opet je bio otišao u štalu da nešto radi. Bane isto tu, ono, za spremanje hrane. Viktorija isto, ali ja iskreno moram da izdvojim Teodoru iz prostog razloga što niko nju nije izdvojio, a devojka stvarno mnogo toga radi, a ono ne mora, mislim, sve, na svakom je polju aktivno. Ovaj, a što se tiče lenjosti, tu mi je ono, Jelena Golubović, da se ne ponavljam sa ostalima, to je to. Živjeli šampioni! Ajde, ja kažem nešto, ovaj... Nima nije svetljeno što sam ja na pošteni. Prvo, ovaj, početak pisma je glasio za drugari nakon dva mjeseca. Skoro dva mjeseca ste ovdje. Znači, samim tim, dotična osoba je tu 20 dana, tako da ne mogu nju uopšte da ubrajam u ništa, jer ona, kako kaže, na poštadi ovaj, od početka. Za mene najveća lenština u zadruzi je gospodin Mića, koji ništa ne radi. Što se tiče
kako da kažem, fizičkog rada, što se tiče aktivnosti, o to nije sad uopšte tema, koliko ja razumem pismo. A najvredniji, pa ima dosta najvrednijih, evo sad su pomenuli Teodoru koja stvarno non stop, ona stalno zuji, radi, kupatilo iza nje izgleda kao da je sad tek da smo se oselili u zadrugu. Sloba koji mjesec i pol u štali radi, to su svi zaboravili, ovdje kaže nakon dva mjeseca, znači sve se obuhvata. Tu je, ja ne mogu da kažem za Adrijanu da nije, da nije radila. Tako je, Adrijana obslužuje vas i to je... To je što se vas tiče, ali ne mogu da kažem sad da zaboravim Viktoriju koja ujutru ustane pa izriba WC, ujutru ustanemo čist WC. I Sara koja je, ne znam koliko sati provodila nad... Pa dobro to. Tu sam i ja koja je također čistila.